Ćadruš, nije me dugo bilo, što ne znači da me nema. I palo mi je na pamet danas da bi mogla da napravim nešto što ja zovem mesne knedle s jajima. Što ne znači da to neko drugi ne zna da napravi. S druge strane, neko mi je stavio u komentare da ne bi bilo loše to da ja kažem gde kupujem i kako se uopšte ponašam prema namirnicama. Ne znam zašto bi to radila, jer činjenično stanje jeste da ljudi uđu u radnje, kupuju svašta nešto, pa nemaj da jedu posle. Mada s druge strane, ukoliko iko razmišlja, a razmišljamo svi, to se neće desiti. Bilo kako bilo, ovdje vidite sveže svinjsko mleveno meso, upakovano, što ne znači da ne možete da ga kupite da ga mere. Cena je potpuno ista i nema nikakve razlike u mesu. S druge strane, ako naletite po frižiderima, po robnim kućama, po marketima, na ovakva pakovanja na kojima ima ona etiketa 30% sniženje, to samo znači da rok tom mesu ističe kroz nekih 5 do 7 dana, ali ono je sasvim upotrebljivo i termički obrađeno, može bez ikakvih problema da se konzumira. Ja nisam naletala, nažalost, uzela sam obično svinjsko meso, ja i da počnemo. Otvorimo lepo ovo naše pakovanje. Samo ga istresite u činiju. Stavite u to, ops, ostalo mi papir. Stavite u to jedno jaje. Stavite malo začina. To koliko sam začina stavila, sve zavisi od toga koliko ko voli da bude ljuto, pikantno, slano, ovako, onako. Za sad imamo samo meso i jaje sa sve začinima. U to dodajte, ovdje ima pola glavice sitno seckanog crnog luka. Glavica je bila malo poveća, pa ima i malo više luka. Potrudite se da iseckate što je moguće sitnije, da posle pri sastavljanju ne pravi problem luk. Sve to ovako dobro izmešajte. E sad, neko stavlja ovdje hleb natopljen u mlijeko. Neko stavlja sojine ljuspice natopljene u vodi. Neko stavlja brašno, ja stavljam prezle. Koliko zaista ne znam, stavljam sve dok mi ne bude dovoljno gusto. Pa ja to ovako malo po malo sipam. Dok ne dobijem ono što mi treba. Kad budem dobila ono što mi treba, to će biti vrlo brzo, ostavit ćemo meso da se malo odmori u frižideru. I idemo dalje da bi napravili naše knedle sa jajima. E sad, da li nam je dovoljno gusto ovo ovdje, uzmete lepo, pokušate, vidite pod rukom teksturu da se to lepo mulja kad se vidite da se napravi kuglica i u principu može da prođe. Dakle, možete ga još malo i rukom doradite. Znači, ja stvarno nisam stavila mnogo prezli. Samo ga stavite u frižider da se odmori. Dok se naše meso odmara, uzmite najobičniju vodu i stavite da se greje. I skujete, ja sam uzela 4 jajeta, jer je nas 4 u kući. Sad, koliko ćete vi uzeti, to zavisi od vas. Uzmite svako jaje i pogledajte, vidi se uvek gdje je žumance. Potrudite se da prepolovite jaje, a da, vidite, imate sa obe strane žumanceta, istresite žumance, balance vratite vamo. Spajat ćemo opet. I to uradite sa sva 4 komada. Pa pogledamo, neka se jako lepo skuvaju, pa
ostane baš žumance po sredini. Ali uvek može da se nekako nazre gde je. Vidite kako je ovdje ostala mala rupica, ovdje velika. Ali šta da je radimo? Kad smo odvojili žumance od donanceta, uzet ćemo bilo šta suhomesnato. Ja ovdje imam nešto malo šunke. Toga zaista ne treba mnogo. Ovdje ima malo. Uzmite ovako tih par parčića, složite jedan na drugi i iseckajte u sitne kockice, pa ubacite u ovo žumance. Ovako. I kad isitnimo ovako i ubacimo u žumance, onda ćemo u sve to da dodamo šta ko voli. Neko će dodati palaku, neko će dodati krem sir, neko će dodati obični namaz sir, neko će uzeti onaj ABC. Šta ko voli. Majonez ne preporučujem iz prostog razloga što ide dalje na termičku obradu. I ja u ovom slučaju ne preporučujem majonez. E sad, opet to sve zavisi od ukusa i od šta ko voli. Ali kažem, s obzirom da ide dalje na termičku obradu, ne preporučujem majonez. Ja imam nešto malo najobičnijeg sira sitnog i uzet ćemo njega. Ni njega nešto preterano, evo ovako. I uzet ćemo sasvim malčice senfa. Senf podnosi dalje termičku obradu, a majonez ne. Nemojte previše, senf zna jako često da bude ljut, pa da ovo sve ne bi bilo poprilično ljuto. Nikako ovo nauka, samo izgnječite sada sve i dobro sjedinite. E, društvo, ovo je meni ispalo poprilično gusto. Evo vidite i sami. I ja ću iz tog razloga da dodam sasvim malo pavlake. Najobičnija kupovna pavlaka, ona 2 dl. Čak nije ni 2, nego 1,80. I sve ću to da promješam, da dobijem koliko toliko kompaktniju smesu. Kamerman hoće da mi ukrade jaje, zato ste videli potez ruke. Moj kamerman kad vidi jaja ne zna kako se zove, a ne nešto drugo. Daj njega, čujete kako se smeje i zaklanja svetlo. Kad smo mi napravili ovako ovu našu smesu, ja uporno bežim na svetlo, moj kamerman uporno ide za mnom, na kraju ću izaći iz kujne. Kad smo napravili ovako jednu smesu, možete malo da posolite i to da ćete posolite. A i to da ćete posolite ili nećete, i to zavisi od vas koliko voli slano, pošto je suhomesnato slano samo od sebe. E, sad ćemo lepo da uzmemo kašćicu i da napunimo svaku od ovih polovina jaja, ali rano. Znači, nećemo gore da viri, nego ovako da mi to zaramimo dobrano. Evo ovako. Meni je voda umeđu vremenu provrila, ja ću smanjim ringlu i ostavit ću vodu da bi mogli da radimo dalje. Znači, nemojte da ostavljate onako gore kao kupice one, nego vi to ovako lepo zagladite. E sad, pokušajte da bodrete polovine jaja, koja polovina kojoj pripada. Znači, svaku ćemo ovu polovinu da napunimo. Ja, nažalost, znam samo za ovu polovinu kojoj pripada, zato što ovo jaje nešto toplije od ostalog. Ovo što vam je ostalo, ne brinite, neće se baci. Ako imate ukućane ko što ih imam ja, nestaće u vidu lastinog repa. Čujete kamermana kako već on već vidi sebe u carstvu jaja. Kad smo ovako sve završili, kažem, pokušajte sad da ide
razlikujete polovine, pa koja polovina kome pripada, da naprosto zalepite. Evo. Znači, spojite jaja. E, spojili smo jaja, naše meso se odmorilo, ili kako li već. E sad, ova količina ovdje, to je cirka nekih pola kilograma, možda koji gram manje. I to je u principu sasvim dovoljno i previše za ova četiri jajeta. Naprosto smesu na četiri ovako podelite, uzmite jednu ovu jufkicu ili kako li se već zove. Napravite od nje ovako jednu dobranu kuglu. Ogromnu ćuftu. Upravo tako, jednu ogromnu ćuftu. I sad, raspljesnite ovako po dlanu. Ovo isto možete uraditi i na onom celofanu kog ste prethodno pouljili malo radi lakšeg gnječenja, da se tako izrazim. Stavite jaje unutra i naprosto ga omotajte. Evo ovako. I dobit ćete jednu ogromnu, ogromnu ćuftu koja je napunjena jajetom. A i samo jaje, kao što ste vidjeli, napunjeno. E, sad kad lepo uspemo da zatvorimo kako treba, potrudite se da ona sa svih strana bude koliko toliko ravnomerno zatvorena i u onu našu vodu koja vri odavno. Znači, vidite sad ove šupljine ovdje, to pokušajte da koliko toliko sravnite. Lako se oblikuje, nije problem. Zato smo onako sitno iseckali luk, što je moguće sitnije. I zato pokušavamo da upakujemo sa svih strana da bude isto. Kažem, u onu vodu koja već odavno vri, jel vidite kako to je jedna lepa kugla, i voda koja odavno vri, lagano spustite tu kuglu, nek se ona obari. Dok se naše knedle kuvaju, i mislim da niste vidjeli do sad da neko kuva faširano meso. Ludilo. Ponekad me moj kamerman nervira. Dakle, one se kuvaju na laganoj vatri. Vidite da one sad već plivaju u ovome, u ovoj vodi, i neka ih, nek se kuvaju još malo. Uključite rerno. Zašto? Pokazat ću vam kako ćemo napravimo pomfrit sa izuzetno, izuzetno malo ulja, skoro da ga nema uopšte. Verujte mi, oni koji su ga probali tvrde da je bolje nego u meku. Zato smo uključili rernu. Uzmite najobičniji škaf. Ja sam kupila pomfrit, jer je on već blanširan. Isto to možete da uradite i kući, nego ovo je jako povoljan. Ovo je neki, pročitajte što piše, znači tam talijanski. I jako je povoljan. Postoje marketi u svim gradovima, zovu se TSV. To je skraćenica od To stvarno vredi. I u tim marketima ćete zaista naći jako, jako povoljne stvari, a ništa im ne fali, ni kvalitetu, ni količini. E, istresite pomfrit. Ako pravite kućnu varijantu, znači ako niste kupili pomfrit, iseckajte krompir, ugulite ga, iseckajte ga i na kratko ga blanširajte, znači pustite da prebaci ključ i to je to. Uzmite bukvalno dve kapi ulja. Završeno ulje. Uzmite začine koje volite. Ja stavljam vegetu, a vrlo često, danas neću, ali zna mi se desi da stavim i origana, peršuna, bibera, čega god. Soli vam ne treba, zato što ovo već samo po sebi slano. Samo dobro ovako protresite da se svaki krompir i krompirić obloži s ovim što je slano, ovaj začin. E, zato nam treba ulje, da bi se krompir lijepo obložio. Spremite u međuvremenu malo veći pleh i uzmite najobičniji papir za pečenje.
može i folija, obična alufolija. Ja preferiram ovaj papir iz prostog razloga što stvarno s njim posle njega, kad istresete, završite pečenje, nema ni pranja, nema ništa. Evo. I samo istresite unutra. Naravno, nećete se na gomilu kuvati. Ne možete, ostavite se ovako na gomilu. Pokušajte da ga rasporedite ravnomerno. Po samoj površini. Koliko toliko ravnomerno. E. I naš pomfrit, iako bi trebalo da se prži na ogromnoj količini ulja, ide zapravo, evo ovako kakav ga vidite, u reru. I to će nam biti prilog uz one naše knere. Ovo sad ide u rernu. Moram da se izvinem svima na mojim prvim snimcima, gdje sve izgleda onako rešprečeno, zagoreno i tako to. Ti danas smo bili, tamo kad sam ja počela negdje da snimam, ti danas smo dobili šporet. I stvarno nisam znala kako funkcioniše i kako radi. Rimbla su ludi, a i rerna, ni rerna nije mane. Knedu ćemo ostavimo još na kratko. Zamolit ću kamermana da pokuša da zoomira baš ovu knedlu. Da vidite, ne znam koliko možete da vidite, vidite ovdje žumance. Znači, nisam dovoljno dobro sklopila knedu, što nije ništa strašno. One se kuvaju već nekih 15 minuta na ovoj laganoj vatri ovako i ostavit ćemo ih još nekih 10 minuta da se prekuvaju ne mogu, ali iz tog razloga i držite stalno na laganoj vatri. Dakle, vidite, rekoh već, vidite da se one okreću, znači bukvalno plivaju već u ovome. Nisu se naravno zalepile i ne trebaju da se zalepe. Pa ćemo sve to lepo da serviramo. Dok mi čekamo društvo da se naše knedle skuvaju i dok čekamo pomfrit da bude gotov, ajmo napravimo najjednostavniji mogući preliv preko tih knedli, čisto da one ne budu onako golundrave, što bi se reklo. Uzmite pavlake, evo ja ću uzeti recimo tri ove kaščice. U to dodajte majoneza po ukusu. Znači to bi bila jedna, dve, tri kaščice. I stavite opet sasvim malo senfa. Sve to blago, sasvim malo posolite. Tako. I samo promješajte. To je neki najjednostavniji preliv koji možete da napravite. On je zaista ukusan, a vidite i sami koliko je brz. Naš preliv za naše knedle je gotov. E, sad ćemo mi da izvadimo naše knedle. Da vidite kako one izgledaju. Evo ga. Preliv je gotov po vašem izboru. Da li u frižider, da li ga ostaviti onako da potućeni mogu da, znači, isključite ringlu i dok je lonac još uvijek na ringli, ova šuplja kašika, ako nemate šuplju kašiku, a malo koje nema, naprosto uzmite dve viljuške ili viljušku i kašiku. I pokušajte, bez obzira što je ovo šuplje, ipak ostane malo vode. Naše mesne knedle punjene jajima su gotove. Ostaje još da sačekamo da pomfrit bude gotov, pa ćemo to lepo da serviramo i da pitamo našeg kamermana, odnosno ovog puta i degustatora, kako mu se čini i kako. E, društvo, nakon nekih, ka ja znam da vas nalažem, možda nekih 25 minuta do pola sata,
naš pomfrit je definitivno gotov. Sklonite se uvijek malo drerne, ja se uvijek zaznam i ostanem ispod drerne, pa se lijepo onako pošteno napalim. Voila! Naš frit, pomfrit, kako god je gotov. Sad ćemo ga lijepo izvadimo. Ajde odmah u jedan tanjir da spremim za mog kamermana. Pošto je užasno nestrpljiv. Jel vidite da se on nigde nije zalepio? Probajte ovako da napravite ovaj pomfrit ovako, nećete se pokajati, budete sigurni. E sad, pošto je mojoj deci pomfrita uvijek malo, a muž ga nešto i ne gotivi pretjerano, ja to onda ovako pozamašnu količinu. I ovo za nam je za ostatak pomfrita. I ajmo sad da uzmemo lijepo jednu knedlicu, ovako. Knedlicu? Knedlicu, malu knedlicu. To ti je malo. Ovako. I sad ću ja preuzmem štafetu od mog sina, odnosno kamermana. Njega ću zamolim da sedne. I vidite i sami da se otimamo ovog svega. Malo smo neorganizovani što on kaže, ali ćemo uspjeti nešto da napravimo. E, sad ćete da vidite i sam presek kako izgleda naša knedla iznutra. Nemojte da vas buni što to ide tako polako. On se jedničko trudi da to baš pokaže kako treba. I evo vidite. Naše mesne knedle punjenim jajima tako izgledaju. Bojim se, kamerman, da je to još vruće. Samo nam treba ukus. Evo, vidjeli ste i sami. Želim mom kamermanu prijatno. Vas ću da pozdravim. Lajkujte, komentarišite, šerujte, upišite se u pratioce. U krajnjoj liniji pišite šta želite, pa se vidimo sa nekim drugim receptom.